Dobro mi došli na kanal Ana Secret i na kanal Ana Ritual, a ovo je iznenađenje u martu mesecu, broj 3 je broj sreće, 3 grupe, 3 opcije. Treća sreća, možete izabrati i grupu 1, i grupu 2, i grupu 3, a možete izabrati sve 3 grupe i saznati kompletnu analizu vaše situacije. Šta je tu problem, gde je zapelo, ako je zapelo? Volila bih da nije, ali svi imamo neke nedoumice. I mart mesec je mesec nedoumica, mesec iznenađenja, mesec velikih promjena, putovanja, saznanja, spoznaje, završavanja nekih poslova koje su bili sporni i možda nekih lepih ponuda. Najzad se sve pokreće u jednom pozitivnom aspektu. Ovo je grupa 1, grupa 2 i grupa broj 3. Sklanjam grupu broj 3 da biste imali vremena i grupu broj 2, a vi se pretplatite Ana Secret, Ana Ritual, već se znate, zvono sa desne strane. Mi krećemo u čitanje za grupicu broj 1. Šta je to što je iznenađenje? Iznenađenje može da bude pismo, reč, informacija. U stvari više se ovo odnosi na neki pisani trag i na nešto što može da bude obaveštenje. Dobiti vest, informaciju putem poruke, putem SMS, ali putem pisma, putem pošiljke, putem koji podrazumeva možda neki potpis i neku garanciju i nešto što je tog tipa. Karta koja označava da ćete biti pred vrlo važnim odlukama koje će tek uslediti i da dobijete jednu informaciju, jednu najavu da ćete biti pred vrlo važnom odlukom koju niste ni slutili da ćete doneti. Inače, ova karta označava dramatični prevrat u emocijama i pokretanje pitanja, spornih pitanja koje su koliko juče bila sporna. Nije bilo izgleda da postoji rešenje i kao da niko nije ni računao da ćete vi možda pokrenuti niz događaja. Karta susreta i karta važnih kontakata upravo u martu mesecu i otkrivanja nekih istina kojima ste težili. Ali ajmo da vidimo šta mi karte pričaju. Da ne pričam na pamet. Karta stabilnosti, sigurnosti i karta koja ukazuje da tražite nešto. Tražite to nešto što tražite, može da bude i materno, može da bude i plata, može da bude novi, bolji uslovi života, može da bude obaveza koju partner treba da ispuni prema vama. I o partneru, a evo, vrlo ozbiljne partnerske karte. I da vidimo šta meni karte mogu da kažu. Kao da je pred vama jedan potpuno novi životni period u koji nekako kao da niste ni svesni toga da su promjene pred vama i da morate ući u taj novi ciklus i novi period i da vi mirno čekate da se nešto desi, a da to što vi čekate da se desi, već se desilo. Sad, na šta se to misli? Pa, suočit ćete se sa odlukama partnera drugih oko vas koji bez pitanja, bez najave vama saopštavaju svoje odluke, a šta je na vama činiti i kako delati je vrlo ozbiljna karta. Ovo je karta preuzimanja kontrole, ovo je karta autoriteta, ovo je karta moći. Karta koja vam sugeriše da budete oprezni prilikom nekog priznanja, prilikom dodele, prilikom odluke, prilikom aplikacije, ispunjavanja forme. Budete oprezni jer mnogo osoba koje su zainteresovane za vas neskriveno pokazuju interesovanje što ćete vi odlučiti i kao da ta vaša odluka diktira tempo života u budućnosti. Dobro procenite situaciju koja je ispred vas. Ova karta ovdje znači i upustiti se u nešto novo. Kad kažemo upustiti se u nešto novo, to može da bude brak, veza, zajednica, može da bude i novi posao. Svakako da rešavate i nešto što je vezano za posao, ali više u formalnom smislu. Mislim da ste dosta toga rešili u prošlom mesecu ili ste dobili nagoveštaj da će biti rešeno, a ovo je samo prateća forma. Inače, karta koja je vrlo ozbiljna je karta, ova karta ovdje,
koje može da vam kaže da vi imate neki kapacitet, znanje, neki papir, nešto što je vredno, neki dokaz koje vas može istaknuti, a da toga niste svesni. O tome vam može pomoći jedna žena ili vam može pomoći jedan muškarac, sad kako god, ovo je generalno čitanje, naravno za više čitanja, lične konsultacije, mail u opisu videa, ali vama sad kažem da vam u vašim nekim naporima, stremljenjima može pomoći jedna žena. Kroz savet, kroz komentar, kroz observaciju, kroz analizu. Da, možete nekoga i zadužiti da prati neka dešavanja vezano za vas i da vam na vreme saopštava informacije da biste te informacije mogli da upotrebite u cilju napretka. Inače, bit ćete u situaciji da birate. To me raduje jer ova karta označava da neko će pokazivati veliki interes za vas i na emotivnom i na finansijskom planu. Kao da ćete se dvoumiti između neke dve opcije. I moram da priznam da ćete imati velike izazove. Zašto? Ovo je karta dobre ponude. Dobre ponude, dobre prilike, dobre opcije, dobrog rešenja. Ne zaboravite, pismo je nešto što ne znate. Pismo je možda vaša škola, edukacija, ono što ste uradili, dokaz. Pismo je meni neki dokaz. Ova karta ovde kao da vi imate nešto što drugi nemaju i što vas odvaja od drugih, i ovaj karta odvajanja, pa vam se sada pruža prilika da uspete u nečemu potpuno sami, potpuno izolovani malo i separatisani, okrenuti od drugih, ali kako, samo sebi. Jeste mart, mesec, broj 3, broj 3 neparan broj, nepar uvek ukazuje, nema saradnje, nema kooperacije, može samo da dođe do širenja, do ekspanzije, zahvaljujući nekoj vašoj odluci i postignuću. Broj 3 takođe, i ovde je broj 3, broj da, ovdje je broj 3, sad gledamo ovdje, ovo je karta plate, karta aspekta povećanja plate, prihoda, uvećanje prihoda, rešenja problema prihoda. Zapeh za broj 3, u stvari mislim 6. 6 je sređivanje situacije. Vi koji ste bili dugo nipodaštavani ili u nekom lošem položaju u statusu sa partnerom ili sa bilo koji odnos da je u pitanju i emotivni i poslovni, vreme je da se okrenete sebi i vreme je da saznate neke istine i vreme je da se pokrenete. Vreme je da napustite nešto što ne valja i da se upustite u nešto što je dobro i što je pozitivno. Mislim da nećete imati podršku sem one jedne osobe s početka koju vidim, ali to nije ništa negativno. Inače bih vas upozorila na neku edukaciju, na učenje, na širenje, na ekspanziju. Ova karta označava sređivati dokumenta, dokumenta vezana za državljanstvo, za vlasništvo, dokumenta koja vi prilažete da biste nešto poboljšali. Mogu to biti i krediti, da se razumemo. Pojava osoba koje su zainteresovani za partnerstvo sa vama. Eto tu odskakanja. Ne vi da nekome budete partner, nego vas neko vidi kao rešenje, kao izlaz, kao mogućnost da reši svoj problem. Nagovestilo bih, to nije ništa negativno. Najzad pojava osoba koja bi rešila neku vašu spornu situaciju. Ali bih vas odmah upozorila da to podrazumeva ozbiljnost, prekid sa nečim što je negativno, napuštanje, prekid nekih navika koje ste imali, možda podrazumeva i selidbu, možda podrazumeva i potpuno neku relokaciju u svakom smislu te reči. I karte mi upućuju na jedan progres, jedan opšti progres, ali taj progres je rezultat nekog razdvajanja, rezultat nekog potpisa i nekog pisma ovde. Ne zaboravite, sve počelo sa pismom, sa porukom, sa rešenjem. I ova karta ovde može da ukazuje da će biti potrebne neke procene, ocene da dajete.
da podnosite, ali isto tako i da zahtevate. Vrlo važan mjesec za vas iz prve grupe, jer ćete procenjivati odnose u kojima ste, jer ćete razmišljati o nekom izlazu, o nekoj novoj mogućnosti. Naime, prave vam se uslovi da uspete u nečemu što ste dugo, dugo želeli i tražili. Nemojte izbjegavati bilo kakvu promjenu. Ovdje su promjene vama vidne, ali jedan pristanak, jedan potpis, jedno da je dovoljno da se promjene dešavaju. I moram da priznam da ćete imati podršku na svom putu. To može da bude prijateljica, koleginica, to može da bude majka, otac, kogod da ste. Vodite računa u svemu što se tiče papira i dokumenata. I moram da priznam da će se jedna osoba osjetiti izbačeno iz koloseka, napuštenom, da će se jedna osoba osjetiti izopštena, da će vam možda nabacivati osjećaj krivice, ali mislim da ta osoba nije mnogo uradila na tome da vas zadobije. Nije uradila sve, to hoću da kažem. I da, nagrada za nešto što ste zaslužili, vama predstoji promocija, uspjeh. Pažljivo prihvatajte odgovornost i delite odgovornost. Ovo je karta i ulazaka u nove odnose i nove veze. Kao da vi koji ste u nekim stabilnim, sigurnim vezama, polako napuštate te veze, ne zato što ne valjuju, nego zato što su istrošene, a ulazite u neke nove aranžmane i opcije, i poslovne i emotivne. Pazite u prepisci, ali u stvari radujte se prepisci, jer mislim da neka prepiska, neke porukice vama mogu da donesu toliko sreće, toliko ljubavi i zadovoljstva, i da nećete ni primetiti koliko brzo ste se preselili, prešli, ušli u neku novu životnu fazu. Ovo je tek početak. I da, podrška jedne osobe će biti važna za vas. Da, budite oprezni sa autoritetima, sa ljudima koji su vama autoriteti, kogod da je to u pitanju. U principu sa osobama koje mogu kasnije da igraju jako veliku ulogu u vašem životu, da se nešto pitaju. Pazite kako napuštate neke odnose i kako zatvarate neka vrata. Budite na oprezu. I da, razlaz u cilju novih saveza. Oprez, ukoliko imate decu, s kim se vaše deca druže i koje okruženje vaših bliskih. Može to da bude i rodina, braća i sestre. Eto, to bi bilo iznenađenje za mart, prva grupa. Idemo na drugu grupu, a vi me pratite na Secret Ana Ritual, to uvek kažem. Da vidimo. Kompas. Ozbiljne karte. Kompas, bit će vam potreban kompas, bit će vam potrebna navigacija, bit će vam potrebna izlaz, uputstvo. Ajmo da vidimo ova karta koja može da sugeriše na vrlo ozbiljna dešavanja. Kompas u vezi nekih odnosa. Sumnjat ćete u partnera ili će partner sumnjati u vas. Sve vrste partnerstava mogu ovdje da dođu pod znak i pitanje. Karta koja označava kretanje. Kretanje u drugom pravcu. Da budem iskrena, kontakt i komunikacije sa novim osobama, osobama koje vam donose prosperitet, uspeh, i sigurno ćete tražiti izlaz i rešenje kroz neke nove osobe ili će vam se takve osobe nametnuti. To nije ništa negativno. Samo je pitanje hrabrosti, smelosti, drskosti, hitrosti, bistrine i avanturizma. Predstavljam vam niz nekih avantura, izlaza i ispada, ekscesa, ali to nije ništa negativno. Kao da se vi budite iz nekog sna gdje ste bili možda zarobljeni, zatočeni, okupirani, blokirani, kako god.
i da je vreme da prihvatite nove izazove. Možda je ovo početak jednog novog traganja, jedne nove životne etape. Ovo je karta i novog posla, novog statusa, novog izlaza i sigurno karta koja može da vam kaže da vam novi zahtevi dolaze na red, da ih ispunjavate, ali ne u negativnom smislu. Novi izazovi. A predstoje vam novi izazovi u kojima morate biti i tragač i avanturista i da možda pravite greške i da vidite i tuđe greške. Moram da priznam da je ova karta karta ozbiljnosti situacije u kojoj ćete biti i kao da ste dugo vremena davali priliku partneru i uopšte ljudima oko vas da se isprave, poprave, da nešto reši, iznivelišu i da u tom suštini nisu uspevali zato što nisu želeli, su to prepuštali vama. Ova karta označava malo i ljubomoru, malo i sumnju, malo i komplikacije u odnosima. Budite oprezni u svim vrstama pravila i donošenjem odluka koje podrazumevaju nova pravila. Zašto to kažem? Zato što dolazak jedne osobe podrazumeva neka nova pravila i ova karta može da označava pojavu jedne osobe u vašem životu koja će vas tako poremetiti, koja će vam toliko novina uneti, koja će vas pokrenuti, koja će vam biti inspiracija. Pa to može da bude i na emotivnom planu, ali i u poslovnom planu. Dolazak te osobe vama je inicijacija da krenete u nešto potpuno novo. Može ovo da bude potpuno premeštaj, promjena poslovnog okruženja i dobra naplata, dobre prilike, eksponiranost. Ali vidite, u toj eksponiranosti ova karta ukazuje da najzad neki vaši kvaliteti koji su bili osporeni ili niste imali mogućnosti da ih pokažete, najzad ti kvaliteti zauzimaju vrlo važnu ulogu kod ove osobe koja vam dolazi u život. Ova karta kaže sve se pokreće naglo, brzo, iznenada kroz neki proces, proceduru, pravila. Jednostavno kao da završavate jedan ciklus i naglo ulazite u drugi ciklus, a niste spremni. Niste spremni, što nije negativno. Pojavu jedne osobe koja je jako zainteresovana za vas, za ono što vi imate, što posjedujete, što znate, što umete. I jedna osoba koja se interesuje za vaš emotivni život, pa čak je malo i napadna u tome. Karta magičara je karta koja bi trebala biti negdje iza vas. Kao da ste se vi uporno unazad možda 3 mjeseca, možda i mjesec dana ili ne znam koliko unazad trudili da od nečega napravite nešto i da to nije uspevalo. I da su ti trudovi urodili plodom tako što se pojavljuje jedna osoba koja vas izbavlja. Ovo je karta pojava izbavitelja. Pojava rešenja, pojava osobe ili jednostavno situacije gdje vi prepoznajete situaciju da delate na vreme, da se određujete u kom pravcu će vaša budućnost ići. Ovo je pojava i osoba koja vam nosi rešenje, ishod, koja vam pomaže, koja vam asistira, koja vas osvešćuje, koja vam ukazuje na neke prednosti. Karta koja je vrlo ozbiljna je karta istine, razuma. Nemate više rokova. Sada je neki deadline. Jer vidite, ova karta je karta ljubomore, pakosti. Može da bude i karta mešanja intervencije drugih osoba u vaš život. Kao da taj period je period prošlosti, a novi period nastupa. Period novih osoba u vašem životu, da, koje su vam karmički dodeljene. Ova karta ovdje može da sugeriše da dobijete neko znanje, kvalifikaciju, da postajete priznati, da postajete
dobiti neku dozvolu, licencu. Ova je karta nužnosti. I isto tako, karta koja može da kaže iznena da saznajete da se neko mešao u vaše planove u cilju da vam ih naruši, da vas zaustavi, da vam zaustavi onaj momentum, pozitivan momentum u koji ste išli. Ali, zato se pojavljuje osoba koja će vam sve to lepo račlaniti i objasniti. Pojavu novih osoba u vašem životu u svim mogućim aspektima. Jedino što se od vas traži hrabrost, spremnost na delanje i avantura. Isto tako, imat ćete priliku, šansu da nešto popravite i da ispravite, a što je urađeno u prošlosti. Također, kao da možete osetiti da se neke osobe neće slagati s vama, ali vam to u sredi vam neće pružiti podršku. Možda kroz pružanje podrške ćete znati ko je u budućnosti sa vama. Isto tako, u ovom mesecu iznenađenje može da bude istina koju ćete vi saznati ili spoznati. Istina o nekom odnosu, o jednoj osobi, o partneru, o zakulisnim radnjama, o tome ko je šta smerao i nameravao protiv vas. Mislim da iznenađenje može da bude suočavanje sa jednom odlukom i sa istinom. I da to ne može da bude bolno, da je to vaš kec u rukavu, vaš izbor, vaša mogućnost, vaša šansa i vaš beg. Uspešno ćete izbeći neku neprijatnost i nešto što ste vi mislili da će biti negativno po vas, da će biti minus, da će biti kazna, imate priliku uspešno da izbegnete, ali da je to poput stvarno nekog iznenađenja, neke istine i da vam to nosi jedna osoba. Poznanstvo, viđanje, susreti sa jednom osobom, pa možda i telefonski kontakt će vama otvoriti oči i saznaćete u kom pravcu da idete. Ta osoba je nepristrasna, nema razloga da vas slaže, nema nikakav interes. Sa takvom osobom samo možete da prosperirate, jer ne zaboravite, ovo je karta trona, ovo je karta nove delatnosti, nove oblasti, ovo je karta isticanja, karta možda nove životne etape, ali sve to iznenada, sve to naglo. Koliko god ste vi spremni i pripremljeni, nećete biti pripremljeni, to vam unapred kažem. Nećete biti pripremljeni na istinu koju ćete saznati. I da, ova karta može da označava da ćete se razočarati u neki odnos. Ali dugi meseci, mislim da ćemo snimati ko zna koliko iznenađenja u periodu koji sledi, jer iz jednog iznenađenja sledi drugo ili treće. I da, dobijanje neke kvalifikacije, dobijanje nekog priznanja na koje niste mislili da imate pravo, sada se negde ukazuje prilika. Iskoristite svaki sekund, svaki trenutak, svaki moment koji je ispred vas. Takođe, pojavljuje se jedna osoba koja bi vam rešila odnos, situaciju, koja bi se zauzela za vas. Sa njom morate biti iskreni, nema provlačenja, nema odugovlačenja, morate biti oprezni. Kao da će test istine u stvari biti vaš najvažniji test koji vi treba da ispunite. Da, vi ćete možda ispitivani, testivani, proveravani, možda neka vaša situacija iz prošlosti najzad dobija epilog i bez vaše intervencije. Saznati istinu je najbitnija stvar da biste vi pokrenuli lanac događaja. Ova je karta kraj jednog ciklusa i pojavu i naznaka da se nešto jako važno dešava u vašem životu. Niste spremni za ovo iznenađenje, moram da vam kažem, ali bit ćete sigurno u narednim videima. Iznenađenje kroz istinu i prilagođavanje. Nova orijentacija, novi projekat, šta god da je novo,
pripremite se. Da vidimo, ovo bi bila grupica broj 2, a idemo u grupicu broj 3. Šta je iznenađenje? Da vidimo što pričaju karte. Iznenađenje može da bude u kući, u domu, može da bude pozitivno rešavanje i u stvari razrešavanje nekog spora koji se tiče kuće. Nekretnine, poseda, negde projekata koji su dugo bili nerešeni, da ne kažem, koji su dugo stagnirali. Idemo da otvorimo. Šta će vam biti potrebno? Pa strpljenje, razumevanje. Vi koji ste u nekim novim projektima i koji gradite neke nove projekte i poslovno i emotivno, da znate da ćete morati da se oslanjate na podršku bliskih, voljenih, da ne kažem da pitate za njihovu dozvolu, da, ali ova karta označava i zasićenje i pregršt nada, planova, ali da mnogo toga zavisi od vaših voljenih i od nekih rezultata na koje vi čekate. Možete biti malo blokirani u nekim odlukama, to bih vas upozorila. Možete čak imati neki konflikt i naopšte iznenađenje i vas i osoba u okruženju. Čuvajte se da ne uđete u neki konflikt i nesporazum. Mislim da ovde može da dođe do nekog konflikta i rasprave zbog nesporazuma. Pa stoga vodite računa da pažljivo procenjujete osobe koje su preko puta vas ili osobe koje vam dolaze u život i da dobro ispitate prošlost ili neke rezultate koje neko postigao da biste možda mogli da pravilno nastupite i donesete pravu odluku. Malo zasićenje nekom situacijom, ali imam utisak da će se od vas tražiti neki dokaz, neki pristanak, da će od vas biti nešto traženo što vam niko nikada nije tražio do sada. Kao da ćete morati da potvrđujete neki svoj status, neki identitet, da prikazujete vaše postignuće, što može da vam smeta i da vam ukaže da neko možda nema poverenja u vas i što može da vam bude bolno. Na kraju krajeva može se desiti iznenađenje da možda postoji neki manjak, neki minus i neko neslaganje. Ali bih vas upozorila da je sve to lako oceniti i proceniti ukoliko pristupite nekoj ličnoj proveri proceni i ne oslanjate se na drugu stranu. Pa čak bih rekla i da dobro proverite i sebe u nekim papirima i dokumentima i da proverite i ono što ste vi radili i da niz nekih novih procena i ocena će biti u pitanju. Mislim da ukoliko nešto prodajete, kupujete, budite oprezniji što se tiče vrednosti, što se tiče legalnosti, što se tiče nekih papira, generalno dokumenta, generalno ocena i procena, ali mislim da treba biti realno i treba nešto raditi iznova. Sigurno da ćete imati negde susrete sa osobama koje su nelojalni, pa vam to može da bude malo i iritantno. U stvari da saznajete za neku nelojalnost, ne fair, da saznajete možda i za neku krađu, za neko neslaganje. Kao da ćete vi na opšte iznenađenje doneti neke odluke koje niko nije očekivao, odluke tipa novog posla, novog statusa i preuzeti neke odgovornosti koje vas vode ka možda jednom novom poslu, jednom novom statusu, jednoj novoj orijentaciji, a da će to iznenaditi neprijatno vaše neprijatelje. I ja bih vam unapred rekla, nema razloga da se brinete, to nije ništa negativno, naprotiv, držite se toga, držite se nekog vašeg stava, statusa, jer ovo je karta strpljenja i ovo je karta čekanja. Kao da je vreme da se otarasite neke dužnosti i obaveze i da se neke nove obaveze pripišu na vas, ali ovog puta mudro, stabilno, sigurno, ovog puta ne krećete od minusa i od nule,
nego krećete iz jednog novog početka, novog starta za vas. Takođe, može da se desi da saznate da možda imate neku obavezu, neki dug, neko opterećenje i da se toga polako ratosiljate i da to polako počinjete da rešavate. Možete biti malo razdražljivi i mogu se kvariti neki odnosi sa ljudima. Naročito ako vi niste ispunili neki deo dogovora, ako vi nešto niste ispunili, ako vi nešto niste isplatili, vratili, to se može odnositi na dug, dugovanje, obavezu. Sigurno da neka emotivna, da neka finansijska konstrukcija može da utiče i na vašu emociju i na vašu stabilnost. Vodite računa da budete korektni prema ljudima koji su bili korektni prema vama i više nego korektni i da to ispravljate ukoliko imate nešto ispraviti, jer može vas pratiti nešto što je i neprijatnost, da ne kažem zla sreća, upravo ukoliko ne ispunite neki dug i obavezu prema osobama koje su bile fair play, ovo su fair play odnosi. Ukoliko ulazite u neke nove odnose, ulazite pod nekim novim pravilima i ulazite sa nekim novim obavezama. Nemojte potpisivati ništa što je blanko, ništa što nije 100% sigurno, u stvari ništa nije 100% sigurno, ali pazite prilikom prepisa nekih odgovornosti. Isto tako, partner može da pokazuje neke znake nezadovoljstva ili da vam nešto prigovara, ali negde razdražljivost prisutna i sa jedne i sa druge strane. Otkrivanje neke situacije koje se može ticati partnera može da vam bude jako iritantna, da ne kažem bolna, pa bih vas upozorila da budete oprezni. Kao da imam utisak da vam partner skriva neku situaciju, to ne mora da bude ni laž, ni prevara, ni obmana, ali to skrivanje vama ukazuje da bolje da se pripremite na neke važne odluke koje ćete doneti u periodu koji sledi. Ovo je karta iznenađenja kroz put, kroz kontakte, kroz nove planove. Pravit ćete nove planove, organizovat ćete neka dešavanja, ali da znate da to podrazumeva da rešite nešto što je iz prošlosti. Pa može se to ticati i nekih nerešenih spornih odnosa koji su dugo bili sporni, nerešeni, e sad je krajnje vreme. Nemate vremena za odugovlačenje, jednostavno nema se vremena. Ovo je karta puta, ovo je karta promjena, ovo je karta hteo ili ne hteo. Promene su na putu. Bolje pripremi teren za ono što ti sledi, jer ti sledi vrlo važna odluka i napredak podrazumeva odricanje. Prekidi sa nečim što si radio ranije. Isto tako, ova karta označava pokupiti svoje stvari i otići, ali sad kažem slikovito. Može se desiti da dobijete jako važnu poslovnu ponudu koja podrazumeva neko izmeštanje, premaštanje, potpuno nove navike i napuštanje nekoga ili nečega. Pa kao da je vreme da preosmislite vaše buduće planove i da podvučete crtu, liniju i da prihvatite izazov koji je pred vama. Pred vama će biti izazov, pred vama će biti iznenadni put, preokret u situaciji i neka vrsta razočarenja. Ali opet to razočarenje, ne mislim da je razočarenje negativno, nego razočarenje koliko ste možda vi sami, koliko ste vi jaki, stabilni, koliko nešto možete sami, koliko ste individualista, solo, igrač i koliko neko može da ne može da vas prati. Iznenađenje može da bude i neka procena, ocena koju vi morate nanova iznova uraditi i dostaviti možda neki papir ili dokument da bi prosperiteta, uspeha i rešavanje nekog statusa bilo. Isto tako, možete se suočiti sa slabostima ljudi oko vas. Sporosti, slabosti, neinventivnosti, lukavstvom. Da, može da bude čak, ova karta govori o nekom lukavstvu i trikovima iza leđa. To vam može biti razočarenje, ali sa druge strane, mislim da vi već znate ko vas može iznenaditi u negativnom smislu, u smislu razočarenja, u smislu neispunjenja.
emotivnog razočarenja. Ovdje ćete se više nešto emotivno razočarati i ovaj karta, karta pripreme za novi ciklus, ovaj karta stabilizacije. Kao da je vrijeme da se vi stabilizujete u odnosima, da pustite iza sebe i ostavite iza sebe oni koji su vam pravili spletke, trikove, podmetačine, krađe. Da, iznenađenje može da bude neko finansijsko neuklapanje, neki minus, da ne kažem neka krađa, interes neke osobe za vaš novčanik, odnosno za ono što vi zarađujete, za vaš procenat, za vaš deo, za vaš udeo, za vaš ulog. Svakako, to je nešto što bih vas upozorila, ali je ovo karta odlaska, napuštanja i karta premeštaja koju ćete vi napraviti. Kao da je vrijeme da se izmestite iz nekog sveta koje vas okružuje, koje više ne zadovoljava vaše prohteve, pa čak i da emotivno napustite možda neku osobu, to nije ništa negativno. To je posljedica razočarenja, neinventivnosti, prepuštanja, zapostavljenosti, ne sa vaše strane, nego sa strane te osobe. I da znate, iznenadiće vas koliko je neko spreman na podlu igru, na razne zlobne postupke. Iznenadiće vas zlobni postupak neke osobe i lažne informacije o vama. Čuvajte se osoba koje su vam već podmetale i pravile spletke. Te osobe su spremne na sve. A vi ste spremni za novi početak i šta je to nego sitno razočarenje za onaj početak i za premetačinu koju ćete vi napraviti. To me raduje jer počinjete rad za sebe i za svoju budućnost. Dragi moji, to je iznenađenje, mart mjesec, a mi se vidimo u nekom drugom iznenađenju i pratite me na kanalu Ana Ritual. Vidimo se.